Ako pitate mene kao Bojanu, ženu, mladu, mene je strah. Ja ne znam kako bih se osjećala da uđem u neku veću grupu ljudi, ali ako pitate Bojanu, muzičarku, mislim da će to biti eksplozija, emocija, ljubavi, strasti, želje i svega, jer jako se dugo nismo videli. Ja sam Bojana Vunturišević, muzičarka iz Beograda. Pa sad smo na ovom panelu nekako, završili smo ga u ovako jednom pozitivnom, vedrom, durskom tonalitetu, pa tako vidim i nastavak muzičke industrije. Mislim da smo zaključak, jedan od zaključaka sa panela je da smo na nekom novom početku. Ja sam ljubitelj novih početaka jer te novi početak nekako namesti da ti moraš da se snađeš u određenoj situaciji, a to je iz mog iskustva uvek završavalo u nekoj plus fazi. Ako bude išlo sve kako se svi nadamo, mislim da 2022. će biti ova vrlo zauzeta godina. Moje ime je Sara Gigante, direktor Char Music Serbia. Da će se mnogo turneje dešavati, čak i previše. I to je malo i opasno, ali znak da ljudima ne može da se oduzima muziku, niti predstave, niti balet. Bez obzira da nekada i država i politika, ne samo ovde, ali generalno na svetu, misle da to je nepotrebna stvar, što može odmah da se iseče iz života, nije neophodna. Kad se vraća, to nekako se predstavlja kao potrebna stvar, jer ljudi prvo trče na to nego na novi auto. Dobar dan, ja sam Zoran Vulović Vule. Moja matična firma je Long Play. Inače sam jedan od osnivača Arsenal Festa. Ja sam pun optimizma kad je u pitanju budućnost muzike, jer muzika je zagrljaj. I bez zagrljaja se može jedno vreme, ali se ne može zauvek. Muzika je seksi, a to nam svima treba u životu. I mislim da ćemo i ovo pobediti. Nažalost, u proteklih godinu i po dana nismo imali neku pomoć države, bili smo prepušteni sami sebi, ali i na to smo navikli i mislim da je pobeda sigurna. Ja gledam onako u svetlu i lepu budućnost kad su u pitanju koncerti, kad je u pitanju cela muzička industrija. Ali ako sam kao muzičarka, ako govorim kao muzičarka, kao što sam se predstavila na početku, mislim da će biti fantastično. Ne znam, vi imate lepo, lep izraz za to, rešit će se.